Sve što je važno za vaše zdravlje. Ispovesti javnih ličnosti. Pošto je intervencija stvarno laka i nije nikako komplikovana, dakle imala sam ta neka zaštitna sočiva 24 sata, samo sam ukapavala suze. Saveti uglednih stručnjaka. Doktor, ja sam došao da mi spalite grlić i da mi spalite kondilom. Ja kažem, pogrešiste, ništa ne palimo, tamo posla. Toko popodne pacijent uradi tretman, već sutradan može najnormalnije stavi make-up, da se šminka, da ide na posao. Umesto belog brašna, moj savjet je da se stavi neko kvalitetnije integralno brašno, tipa spelca koja leči pankreas. RTS Ordinacija, nedeljom u 14.